Izgledaš, zašto baš plava boja? Hvala ti puno, pa ja sam imala jedan jako veliki problem sa haljinama. Juče neke haljine koje su mi stigle od stiliste, nijedna mi nije odgovarala, pa sam onda zvala sestru, pa mi je poslala 5 haljina, nijedna mi nije odgovarala, sve su mi bile velike, tako da danas ova haljina mi je stigla pre sat vremena prenačanje, tako da ja nisam odabrala boju, ali mogu da ti kažem da ovako skromno da mi savršeno stoji. Da li to znači da si smršala? Pa ja sam, veliko. Mislim, ja sam bila mršava kad sam počela trena posle porođaja, posle 3 meseca, ali sad sam nekako, ja mislim, još više. Tača, da li je brak mrak? Ne. Pa, znaš kako, sve to zavisi od osobe do osobe i prosto kako partneri izabereš za sebe. Ja ne mogu to da kažem, zato što je meni stvarno savršeno i meni brak bolje nego pre kad sam bila sa mnom. A čujemo kada ti dešavalo ovde zajedno? Trenutno je sa dadiljom. A gdje se dešavalo, recimo, da ne znam, ostavlja čarape gdje stigne, garderobu, ostavlja dlake na lavabou, vamo ne, tamo? Ne, ne, garderobu da, ali dlake to ne. Kaća, koja je tajna uspeha tvog braka, pošto vidimo da je na estradi sve više i više razvod? Pa, znaš kako, ja mislim da tu nema neke prevelike tajne, prosto... mislim, ne znam, sad ne mogu da govorim u tuđe ime, prosto mogu da govorim samo za sebe, ja sam pronašla čoveka koji je... predivan, koji je dobar čovek, divan, pošten, što je meni najbitnije. Birala sam čoveka onako kako sam sanjala kao mala devojčica da imam pored sebe partnera, tako da ispunilo mi se to i ne znam, danas omladina jako brzo uleće u neke ozbiljne stvari, nisu svesni da je brak i kad dobiješ dete jako, jako velika obaveza i ozbiljna stvar u životu, to se ljudi onako shvataju, pa onda posle kad dođe do problema, kukulele, dok ne budete spremni, a da li bi tolerisala, recimo, loš brak zarad deteta? Pa ne znam, mislim da ne, iskreno ne. Da li je veće stojete među pevačicama ili među ženama fudbalerima? Pa ne znam. Ne znam, za pevačice znam da ih ima dosta, aha, znam da ima dosta stojete između pevačica, ali za žene fudbalera ne znam. Nisi to, ne. Kaća, čekaj, prvo da vidimo, molite, čekaj, ko sam... Wow, wow. Mladenovac! Vidi ti to, nema, Met Gala ste svi, znači. E, Kaća, recimo, molite samo, pošto se bliže evropsko prvenstvo u fudbalu, šta ćeš da radiš kada Gobelja bude gledao fudbalske utakmice? Kako ćeš naći sebi za animaciju? Neki shopping? Pa, ja ću verovatno popiti neko vince pored njega dok on bude gledao ili ću se igrati sa Kaćom. A kako ga smiruješ kada se nervira ukoliko neki tim gubi? Odem u drugu sobu. Znači, bolje da ga se kloniš kad je nervozan. Ne mešam se, iskreno ti kažem, ali ja isto tako kad mene nešto iznervira, on beži u drugu sobu, tako da tu smo negdje isti. A reći mi, ukoliko Četnica bude želela jednog dana da bude fudbalerka, mislim, ona se baje... Ja sam to već dosta puta pričala da u čemu god bude bila najbolja, o tome ću je podržati, naravno. Ako bude htela da peva, ako bude imala talenta, naravno ću podržati svim silama. Ako ne, ne može spaviti pevanjem, tako da ja sam jako surovo realna, a pogotovo za svoje dete, jer želim najbolje. Mm-hmm, super. Hvala puno. Hvala. Hvala.